Schuss. Schuss, Eli. Bravo, Luca. Teo, grad su odigrali odličnu utakmicu. Da. Ide u auto po rukavici. Po rukavici? Imam. Mogu i zatregirati auto. Bile. Eli, du bist innen, sehr gut. Ja, deine Mitte. Auf die Linie. Ich weiß nicht, wie lange позицію Ахмед іграв під нас нападача. Де то? Ахмед. Так, центр шут. Прочі. Godinu 6+1 ili kako to? Pa trebali bi 9, ne 6. Zato što Denca u tom uzrazu, uzrastu, prekidaju sa futbolom ako nisu sastavu. Treba ih pustiti da razvijaju. Treba ih? Pustiti da se razvijaju u tom uzrastu. Pa dobro, na koji teren će onda igrat? Na pola. Ovak? Pola, pola. Jesi ugrijao ruke?
ja pozvati Bindo. Thiago dele! Magni Sebre Branković. Koliko igre? Tri polo vremena. Ne znam. Wisst ihr, was ausgemacht wurde? Wie viele Halbzeiten? Drei. Drei? 20? Drei. Zwei wahrscheinlich. Drei, 30 Minuten. Oh!
Pa šta im fali? Čvrstine. Čvrstine, čvrstine u duelu. Gol vam treba pokupiti. Taj gol vam treba pokupiti. Odi malo snima, idem u auto po rukavice. Čekaj, brate, znači smrznu se, ne mogu više. Znači, baš sam se smrznu. A ja se nisam. Znači, čorš ti od me. Ha? Jako li stigo? A zake ga stavlja na gol, kad je ovaj bolji drug. Brzo se, ko ona stvar. Linije, Koš!
se to čini s ovim malo fizički jače. Greške kad ne ide na dupli pas kad vodi igra. Jedini Andy ima pravu čvrstinu u duelu. Čvrstine više u duelu i to je to. Nije čvrstina bato nego kobasice, meso, dosice. Čvrstina, čvrsto, pa treba. To da se jede kobasica, meso, jaja, razumeš? Ili evo mater. Nisam ništa ovaj bolje, mi smo dva gola bez zvezde. Pa da, samo iz standarda. Znači ovo ovaj, pazi, ovo ovaj je trenira njih koliko neću. Ovo je dečko, naš je tek došao, ne? Imamo par pravih treninga zajedno. Let's go!
Ajde, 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 odi snimaj dok najedem si auto po rukavicu. Dobro, polo vreme ide. Znate, zima mi ću do vreme. Idi bre, duje cevku. Idi ti duje cevku. Daj ti da se... Zima ke mit! Če da doč, če... Če doč ti, če... Evo, četiri komada i četiri naše greške. Gesicht geschützt. Ja? Ja. Brust geschützt. Das war Gesicht geschützt. Was? Das war doch Papa. Ist aber auch wurscht. Bist du teppert? Ja, Nachgehen!